Lijepo je nama, tamo je bilo lijepo, ali zaista nas je malo poremetila ova čitava situacija. Ne možeš ti da uživaš jer ti bude lijepo da znaš da jako blizu lete granate, ljudi ginu. Rat je, realno, mislim, mi smo Nama je na došli. odboru bilo predivno i to što smo ga produžili, to je samo na kraju i dobro ispalo, ali jer stvarno nam je bilo lepo. Malo nas je poremetilo zbog tih karata jer su nam otkazali. Je li tu bilo malo straha oko toga? Jeste, malo Više, malo više. Jer Ljudi nije to ovde bilo doživljavaju opcija. ono kao, a oni su na Maldivima i kao, uopšte nije tako. Mi smo u zadnjem momentu uhvatili karte. Da, i to je, zadnji moment je bio taj dan kad je rat izbio. Znači, taj dan smo mi kupili karte, ove karte koje sad, s kojim smo, kao to je ekstra opcija bila. Dok nam još nisu ni otkazali ove postojeće, jer smo mi trebali da se vratimo preko Dubaja. Mnogi su ostali bez karata, još uvek čekaju, mnogi su ostali bez Mnogi ne znaju kako ćeš da se vrate ili će tek za 7 dana, 10 dana, znači baš nije naivno, ali opet kažem i to je sve super s obzirom na to šta tamo ljudi u sred rata preživljavaju i šta se u stvari tamo dešava, mislim da o tome treba pričati. Mi smo super živi, zdravi, to je najvažnije, vidite, smo čitavi. Da.